se i uživaj. Taksi radio. U Leskovcu, kako pišu mediji, postoji čovjek kao Sulejman Veličanstveni. Na ulici startuju ga prolaznici, svi ga poznaju. Kada ode u Tursku na more, kaže, i tamo ga startuju. Kaže, život mu je pakao, uopšte to ne bi volio da je tako, ali šta će čovjek liči na Sulejmana? Ipak, nije uvek tako bilo, nije uvek samo Sulejman bio ovde popularan. Nekada je jedna naša zvezda bila popularna u Turskoj i ja sam pozvao ženu koja je tada išla u Tursku na letovanje i zbog toga doživljavala neprijatnosti, sticaj okolnosti. U pitanju je moja mama. Mama, zašto su tebe jurili po Turskoj? A zato što sam bila plava. Bila si plava. Dobro, bila si plava, ličila si zapravo na, ajde da kažem ljudima, na lepu Brenu. I oni su tebe jurili. Kako je to izgledalo? Gde smo htjeli šta da kupimo. Dobro. Po jeftinijoj ceni. Mi smo delili kasete Lepe Brene. E, Lepe Brene. Koje kasete Lepe Brene? A šta je bilo onda, ne znam ni ja. Dobro, kako je to sve izgledalo? Hoćeš da opišeš samo ljudima? Naprimjer, nešto košta 3000 lira, mi kažemo 1500. Dobro. On kaže, ne može, 2500. Mi opet kažemo 1500 i vadimo kasetu. Lepe Brene. Brene. Ja, i onda? I on nam da po 1500. O, Bože, znači Brene je baš bila popularna u Turskoj 80-ih, kao Sulejman sada ovde. U svakoj radnji se čula kaseta Lepe Brene. O, Bože. Samo se ona čula. O, Bože. E sad, osim šopinga, verujem da ima još neka dogodovština. Jednom smo se taksijem vozili od jednog do drugog hotela. Dobro. I onda je taksista rekao, sve ste vi lepe, ali ova ovde Lepa Brena je najlepša. Bože. Što, vidi kosu. Turski taksista... Zato što sam plava bila. Da, čekaj, turski taksista je tebi moje mami rekao da si Brena... Gospode Bože, umreću sad. Ne, rekao je da mu se ja najviše sviđam zato što sam plava ko Lepa Brena. To drastičnije menja stvari. Dobro, jesi se uplašila, mama? Sam se uplašila. I on kao, možete svi da izađete, ali ona nek mi ostane. Joj! Ja. Znači mogao sam Bali Beg da postanem, gospode Bože, ja sam da si pobegla odmah. Prvo izletela iz taksija, a ove sve za mnom. Okej, okay. Hvala ti veliko ove što si ovo podelila sa ljudima. Dobro, šta ti radi Mina? Uživo sam u programu, ajde, čućemo se posle. Ajde, Ćao. Dakle, kao što čujete, nije samo naš čovek u Turskoj hit zato što liči na Sulejmana, nije on samo ovde hit zato što liči na Sulejmana, u Turskoj su jurili naše devojke zato što su ličile na Lepu Brenu. Opusti se i uživaj, Taksi Radio.